ovde ljudi... A mogu samo pričam? Saor, Milice, Kate, evo ja sam saslušala vas. Pošto ste me... Pošto ste me... Evo, dosta ljudi me je pomenulo, pa... Ja nemam problem i ne frustriram se što se tiče nabrajanja i toga. Ja mogu sada da se vodim politikom koju se često ovde vode za drugari, ali ja u ovoj sezoni nisam pokazao to. Ne, to je moja verovatno trajna karakterna osobina i uopšte se ne ponosim na to. To da vam kažem uopšte i trudim se da smanjim to. Trudim se da smanjim to kako u prijateljstvu, tako i u ljubavnim odnosima, ali ako mogu nešto da vam kažem, evo, o svim ovim ljubavnim odnosima, zato što sam ja neko koja radio takve scene i to, mogu da vam kažem da je to samo odraz nesigurnosti u partnera, nepoverenja i manjak samopouzdanja. Radim na tome da smanjim malo moje komplekse koje imam, da kako zračiš, tako privlačiš, da prosto više samopouzdanja imam u sebe, ali ne time što ću nekoga umanjiti ili nečije tuđe greške gledati pa napomenuti, nego time što ću prosto jednostavno raditi na sebi. Eto, trudim se, nadam se da mi ovih 5 meseci ide, ali da, ljubomorna sam na neke stvari, često to su, pokazujem prema meni dragim osobama, to je zato što mi fali njihova pažnja. Onda ja umislim ili napravim lažnu frku. To radim često sa Ša, to radim sa Mikicom i sa Zvezdanom, ali sa Zvezdanom manje više on to radi ka meni. Napravi lažnu frku, tipa Mikici si napravila jaja, meni nisi i te fore. Tako da, ovaj... To je to, tako kao što sam ja prema vama, tako ste vi prema meni. I da, slažem se da je ljubomora dokaz ljubavi u granicama normale. Ovo što mi radimo ovde, tačnije i što sam ja radila i što radi ljubavni parovi, sve stavljam tu. Kako se zove, neću da nazovem to bolešću, samo da smatram da nismo sigurni 100% u odnose koje ulazimo i u veze, nego ulazimo površno i totalno smo zamenili pojmove što se tiče strasti, što se tiče zaljubljenosti, što se tiče ljubavi. Sve smo izvrnuli i totalno smo obesmislili reč koja se zove ljubav. Eto, to je to. Hvala, ajmo da čujemo Slađu. Dobroveče za drugari, dobroveče gledalcima. Da, mama i tata, volim vas puno. Lično Maju. Hugo takođe. Evo ovako, ja neću što se tiče ove teme, što se tiče ove teme, ja... Marko, ništa. Što se tiče ove teme, ja neću dužiti jer jako smarate kad pričate više od 50 minuta. To je 10 minuta. Ja neću za ljubav... Ne, da, tako je. Za Ivana Marinkovića kažem. Što se tiče ljubomornih parova, ja se tu ne bih mešala. Svako zna kako... Svako treba da se bavi sa svojim dečkom kako oni hoće u ljubavnom odnosu. Ja bih na prvo mesto stavila malu Anitu za ljubomornu osobu, kao ljubomorna na sve devojke bukvalno koje su ušle u kuću kad je bilo vezano za Marka Markovića. Takođe isto Ana Spasojević, isto što se tiče bilo koja devojka koja priđe Marku, bilo nekad, ok, možda i dalje, nebitno, vi tako demantujte me. I što se tiče Milice Veselinović, takođe mislim da je Milica Veselinović ljubomorna devojka. Na sve moguće devojke u kući koje priđu njenom partneru. Ajde, Šarmen. Hvala lepo. Kugo, volite, majka, puno i nedostaješ. Prošete. Tako, ne čujem od parfema. Ne čujem od parfema. Evo, ona priča, svi sad propriju. Tišina. Ja sam promukla malo. Moj bar, evo, ko ovdje da ovo krasa. Miljana Popović. A ovo mora da čuje. Pa Pavčica. Recituj nam nešto. Recituj. Da, ima ljubomornih ljudi koji su ljubomorni na druge ljude koji su u vezama, ali preovladava iznad tih kao ljubavnih relacija i te ljubavi u vezama, ljubav prema kadru.
I tu mnogi pokazuju veliku dozu ljubomore kada se radi o kadru, zato što je ljubav prema kadru veća, naravno, od bilo kakvih ovde... bilo kakvih... Da li ima neko ljubomorniji od tebe što se kadra tiče? Svi ste ljubomorni na kadar. Sad se zaklurim. Ja nisam. Ima ljubomorniji od tebe? Ja nisam uopšte. Ja nisam, ja ne jurim kadar. Ovaj... Daj da prvom stvarno da pitamo, ja sad ne šalim. Majke, da ćemo mi koji smo dobili 2000 dinara dobiti još 1000 ili smo pogrešno shvatili ili smo kažnjeni. Jel ako je četiri... Pitan, stvarno. Mislim, pitam. Ne, ozbiljno pitam. Ne, ne razumem, brate, šta smo mi sad... Kažnjeni si 1000 dinara. Meni treba 1000 dinara, da ne bi opet krao 5 dinara. Mićo, 1000 dinara ti ostalo. Biće i dalje deli onih 500 eura i patike po dođe. Mićo, daj meni 1000 da ne bi krao 5 dinara ko prošle nedelje. Kad si krao? Ima. Kad si? Prošle nedelje. Ne. Ne, ovaj. Ima. Jeste završili, ajde. Ako keša, sad ima da jedemo. Ne, majke mi sam da si izgledali. Iz kofera? Kako se podelili svima? Ima dosta ljudi ovde koji su opterećeni kadrom. Neki to rade providno, transparentno, neki to rade perfidno i namazano. Ha, ima i onih koji kukaju da im se ide kući. Ivane, aman, jebem u mater. Ima i onih koji kukaju... Koji kukaju da im se ide kući, a zapravo vrlo, vrlo su opterećeni tim istim kadrom i pokazali su neku vrstu ljubomore i čak imali su neke onako prilično čudne, da ne kažem, bolesne primedbe i izjave. Recimo, kada sam ja pre neki dan odreagovala, kako sam odreagovala u situaciji sa... Alo, neco, pričam! Jebem u mater, pričam, brate! Kada sam u situaciji sa Zvezdanom odreagovala, kako sam odreagovala? I čovek je uradio šta je uradio. Pa ne, ne razumem, aman, jel moguće da pričaš dok pričam, jebote? Sad sam da sam ukrao dva soma prošle nedelje, džabe mi davo male budžete, trudio se ovdje, ja mu ukrao da nisam... Mićo, vidiš da nisi pošten. Da mi daš još... Mićo, još 1000 dinara za higijenu što mi nisi dao... Ja možeš da se koncentrišeš... Nemojte da se shvatite, dobila si dva put veliki, ja kao da sam dobila... A ja ga kritikujem. Zašto mislim, Mićo? Jel me slušaš? Jel me slušaš? Ne. Slušam, ljubavi. U mene gledaš. Kad slušaš, onda u mene gledaš. Nemoj se svađati, molim. Kada sam imala situaciju sa Zvezdanom, Sofija Una je rekla... prišla i rekla, polio je Zvezdan, tako i treba, to radi zbog priče. Sad zamislite vi koliko je to bolesno da neko može tako da priča i tako da razmišlja. Ta ista Sofija, ta ista Sofija Una, ta ista Sofija Una je ugovorisala na svoju drugaricu Tamaris, kada su ovde Janjuš i Zola pozvali Maju Kovačević, pa su pozvali Tamaru. Maja i Tamara su prišle do garniture, nešto da im oni kažu. I onda je Sofija u pušioni ogovarala, negativno komentarisala svoju drugaricu. Kako ona to može da se tako ponaša? Eto, zašto oni recimo njoj nisu rekli da dođe? Jer znaju da njoj ne mogu da kažu da dođe. To je ljubomora. Miljana, da te obavestim da te ustavljaju. Na drugom mestu, naravno da je to Zvezdan Slavnić, jer je pokazao ovde što je i normalno da je ljubomoran kada se radi o njegovoj Ani i to je negde stvarno normalno da bude ljubomoran i da ne dozvoli ovde pristup drugim muškarcima da je prilaze. I na neki način to je njegova teritorija i tako se on i ponaša kao da je to njegova teritorija, on je alfa mužjak. I na trećem mestu je Beboni, bebica. Ajmo dalje, palčica. Dobar dan svima, srećan rođendan svima koji slave. E pa ovako.
Pre svega, ljubomorne su sve devojke koje su meni sino, koje su kada je meni Marko razbio šminku i kofer, prišle i poslužile se mojom šminkom koja je tada ležala na podu. Pre svega su ljubomorne te devojke koje su mi to uradile, što je zaista užasno. Nema veze, ja sam kod tebe, Ana, našla svoj korektor. Da. Svoj korektor za... Svoj korektor, znaš što je korektor? Lično sam našla kod tebe na krevetu, opet sinoć. Opet lažiš. Moj kofer je zato jer ne može... Ne u koferu, nego na krevetu. To je novi kofer koji mi je stigao za Slavu. Ne, nije. Ne. To ne, moja šminka je obeležena, ja mogu sada da idem i da preturam po devoju po vašim šminkama. Pa ja ne mogu da vidim. Kurac. Do moje šminke ne možeš... Pa jedi govno. Korektor je... Naravno da mi se spava. Ana, Ana, kada ti je dečko razbio kofer, kada su te vaše šminke odletele ka našim krevetima, ja sam metlom povukao sve ovamo. Nešto je otišlo ispod kreveta naših. Kada smo Marko i ja, Marković, juče čistili naša tri kreveta, kada sam podigao jedan od njih, a bio je Anin, pronašao sam nešto, nalik korektoru, i stavio na Anin krevet. Hvala, doviđenja. Dobro, okej, ja sam imala lične prilike, znam... Ali da se javi i da se nađe, ko je Palčići ukrao tri labela? Jedno plavo, jedno crveno i jedno belo. Uglavnom... sad ja ću budžetim i dobit ćeš 1000 dinara. Dobro, ljudi, imam jako piskav glas, ne ide da ja vičem. Uglavnom, pričat ću o ljudima koji su ljubomorni, a da se to ne vidi transparentno. Mislim da je to na prvom mestu Dragić, iz razloga što čini mi se da je jako ljubomoran na ljude koji su više istaknuti ovom reality od njega, da pokušava na sve moguće načine sebe da istakne. Svoju ljubomoru je najviše istakao kada je Filip Car ušao ovde. Da, pričamo o tebi. Ali te reality priča kada neko priča vama i onda kao vi, kao meni pričaš, kao... Kad to je bilo možda pre 10 godina u realitiju zanimljivo, više nije. Da je tako boli me kurac. Ti si jedini Ivan Dragić ovde, te forice kao, kao, meni pričaš. Isključio sam, otišao sam u Podgoricu Srbiju, što ću? Okej, kako god, jako si ljubomoran. Dobro, ajde, jesam. Kompleks je ozbiljan, što pokazuje i to da imaš 10 svojih uređenih majica na kojima je tvoja. Dobro. Na kojima je tvoja slika uz neke citate. To je ljubomoran. Dobro. Ne, ali dobro, navjela sam razloge zbog kojih si ljubomoran, ali ujedno si kompleks. Dobro. Ne, već da podelim svoje majice da ih furam ovdje po kući. Bož. Da ih ne nosiš samo ti kukle. Bož, da. Druga osoba bit će Anđela. Ne znam kako se preziva Anđela Zvezdanova. Iz razloga što sam lično prisustvovala situacijama u kojima je ona ljubomorisala Zvezdanu. Ajde se prisetimo njene rečenice kada je prvi put Zvezda nominovan. Rekla je da je za nju ponižavajuće da bude u izolaciji sa svojim dečkom i da to nikada sebi neće dozvoliti. A nakon samo 7 dana ustala je ovde javno rekla da će svaki put kada je Zvezda nominovan biti sa njim u izolaciji. Treća osoba bit će Rodni. Iz razloga što ja sam sa Rodnijem jako dobra i on je jako ljubomoran kada sa njim ne podelim nešto, kada mu ne dam nešto sekunde kada mi to traži. A ljubomoran je na sve devojke u kući. To je to. Hvala! Bude Sanja, eto što je to, ljubomorna, ne znam i sama više na šta ja mislim. Evo, drugo mesto je bude Ana Spasojević, iz dobro pozitih razloga. Da, zbog Marka i to, a prvi, eto, ja bih rekao Rodni. Mislim da Rodni tekako ljubomoran na devojke, pošto ne može da... Nema veze, zna on to. Pa zna on to. I ljubomoran je to što će još ostati vjerovatno 2-3 nedelje. Rodni je rekao. Rodni, kažem Rodni. Ajmo dalje, Sofija Una. Dobar dan svima, pa evo šta da kažemo, dobar dan, pa šta da kažemo, možemo se uveriti ovde da vidimo razne vrste ljubomora što se tiče i ljubavnih veza, a plasmana da ne komentarišemo, ali ajde da kažemo ovako, ko je meni onako zaparao oči, dugo nisam videla toliku dozu ljubomora u vezi Sanja Grujić.